Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovdje su vrlo, vrlo mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Holt. Hajde, da se igramo. Čekaj nas. Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u malom zamku. Večera. Dadiljo Šljivka, tvoja pita, pire i krompirići su odlični. Šta je za dezert? Nadam se da nije težak. Domaći sunđerasti puding sa šlagom i krem od vanile. Odlično! Dadilja Šljivka je najbolja kuvarica u malom kraljevstvu. Rekao bih da je Dadilja Šljivka najbolja kuvarica na celom svetu. O, hvala vam, vaše veličanstvo. Halo? Halo? Kraljica Neven ovde? To su kralj i kraljica Neven. O ne, oni su tako dosadni i uštogljeni. Baš smo jeli lep obrok od spanaća sa morskom penom, kada smo pomislili kako bi bilo lepo da nam se pridružite na večeri sutra. Pozvali su nas sutra veče na večeru. O, ne. Ne brinite, rešit ću ovo. Žao mi je, ne možemo da dođemo na večeru. O, Bože, kakva šteta. Znam da jedva ponekad jedete dobru hranu. Šta? Čisto da znate, imamo najbolju kuvaricu na celom svetu. Imate najbolju kuvaricu na celom svetu? Da. O, pa onda moramo da mi dođemo kod vas na večeru. Vidimo se sutra. S Bogom. Imam neke dobre i neke loše vesti. Koje su dobre vesti? Ne idemo sutra na večeru kod kralja i kraljice Neven. A koje su loše vesti? Oni dolaze ovde. O ne! Šta ćemo da radimo? Kralj i kraljica Neven će hteti da jedu nešto posebno. Na sreću, mi imamo najbolju kuvaricu na celom svetu. Dadilju Šljivku. Hvala, vaše veličanstvo. Šta mislite o pečenom krompiru, punjenim krompirom sa krompirićima i pireom i pržena jaja na vrhu? Ne, Dadiljo. Oni će želeti posebnu, modernu hranu. Mogu da spremim kašu? To nije moderna hrana. A šta je moderna hrana, mama? To je vrlo specifična hrana, u malim porcijama. Mogu da napravim male porcije? Odlično, Dadiljo. To je malo. Naravno, postaće veće kad čarolija nestane. Kada će čarolija da nestane, Dadiljo? Pa sad. Izvinite. Nije samo bitna veličina, Dadiljo. Moderno kuvanje je probirljivo. Nema problema. Dadilja ima vremena do sutra uveče da nešto smisli. Da, vaše veličanstvo. Dobro, to je rešeno. Dadiljo, šta ćeš da radiš? Ne znam. Dobro jutro, Holly. Idemo da se igramo. Ne, Bene. Moram da pomagnem Dadilji da nauči da kuva. Ali Dadilja Šljivka je baš dobra kuvarica. Ona je najbolja kuvarica na svetu, Bene. Ali ne ume da sprema modernu hranu. Zašto mora da kuva modernu hranu? To vole kralj i kraljica Neven, a oni dolaze na večeru večeras. Dadilji treba knjiga sa receptima. Hajde! Čekaj me! Gde to idemo? U veliku biblioteku patuljaka. Izvinite, stari mudri patuljku. Ovo je biblioteka. Izvinite. Treba nam knjiga o modernom kuvanju za Dadilju Šljivku. Ali Dadilja Šljivka je odlična kuvarica. Ona je najbolja kuvarica na celom svetu. Ali ne zna moderno kuvanje. Da vidimo.
Patuljkova knjiga o pitama. Svet rezanaca i pirea. Cela istorija sendviča sa jajima. Ima li bilo šta moderno? A šta je tačno moderno kuvanje, princezo Holly? To je vrlo specifična i posebna hrana. I nije kaša. Čekajte malo, ovo ne izgleda kao knjiga patuljaka. To je zato što i nisam. Čarobna vilinska knjiga. Šta to radi u mojoj biblioteci patuljaka? Ali u knjizi nema reči. Ja sam čarobna knjiga o kuvanju. A gde su ti svi recepti? Ako mi kažete što želite da kuvate, ja ću vam reći kako. Želimo da spremimo posebno moderno jelo, molim. Kako moderno? Vrlo moderno. Svakako. Treba će vam sljedeći sastojci. Krompir, šargarepa, luk, grašak i sir. To ne zvuči baš posebno. Tiše, razmišljam. Voila, jedan recept za vrlo moderno jelo. Ura! Ovo je biblioteka. Mogu li da pozajmim ovu knjigu, stari mudri patuljku? Možeš da je zadržiš, princezo Holly. Vilinskim knjigama nije mesto u biblioteci patuljaka. Hvala vam. Kralju i kraljice Neven, drago mi je da vas vidim. Zdravo, dragi. Uvek je zadovoljstvo posjetiti tvoje malo kraljevstvo. Nadam se da ste gladni. Dadilja je u kuhinji ceo dan. Ništa nismo jeli od doručka. Nismo hteli da pokvarimo večeru koju sprema najbolja kuvarica na svetu. Pitam se, da li je prebranac moderan? Dadiljo, imamo čarobnu knjigu recepata. Bravo, dadilju Šljivka. Našli ste moju knjigu recepata. Gde si bila? U biblioteci patuljaka. Šta si tamo tražila? Bilo mi je mnogo dosadno. Knjiga zna recept za moderno jelo. Dobro. Koji sastojci idu? Krompir, šargarepa, luk, malo graška i sir. Ali to je ono što bih ja inače kuvala. Da, sastojci su jednostavni, ali način spremanja nije. Sada zagrej lonac vode. Iseckaj krompir, šargarepu, luk, grašak i sir. I stavi ih u lonac. Kuvaj to 1 minut, a onda pokupi paru. I serviraj. I to je to. To je vrlo specifično jelo. Baš lepo od vas što ste nas primili u tako kratkom roku. Nikakav problem. Jedva čekamo da vidimo šta je najbolja kuvarica na svetu spremila za večeru. Izvinite, to je moj stomak. Samo se napred radujem ovom lepom obroku. Večera je servirana. Uživajte u jelu veličanstva. O, da! Tako specifičan ukus. Tako suptilno. Dadiljo, Vaše veličanstvo? kako se ovo zove? Oblak od supe sa povrćem. To je samo para. Tako delikatno jelo. Tako predivno. Jedva da mogu da ga osjetim. Da ne ide sa nekim krompirom možda? Ne. Dadiljo, gladna sam. I ja! Nema problema. Ovi ostaci krompira, šargarepe, luka, graška i sira su napravili divnu supu. Njam, njam! Naravno, ova para je ukusna. A da li će biti još nečeg posle toga? Da, iako ovo vrlo prija, mogla bih da pojedem još malo nečega. Ja bih mogao još mnogo nečega. Kakav je to divan miris! Dolazi iz kuhinje. Ovo je ukusno, dadilja. Najbolje je. Pitam se, šta je ovo? To je samo dečija večera. Miriše vrlo lepo. To je samo supa koju sam napravila od ostataka. Nije baš moderna. Ne bi vam se dopala. Mogu li da probam samo malo?
Ukus je tako ukusan. Mogu li ja da probam? I ja. I ja. Da, tako ukusno. Predivno, dadiljo. Imam nešto da objavim. Dadilja Šljivka je zaista najbolja kuvarica na celom svetu. Pa puno vam hvala. Sada, šta biste voljeli za dezert? Nešto moderno ili moj domaći puding? Domaći puding!